Svakog dana u Jagodinskom akvaparku bogat i raznovrstan i zabavni program rekreacija za sve gosta. Jedan od najzaslužnijih i najodgovornijih za takav sadržaj je Nebojša Slavković, vlasnik plesnog kluba La Luna koji organizuje sva ova dešavanja. Šta se dešava to svakog dana ovde u Jagodinskom akvaparku? Pa evo, svakog dana u Jagodinskom akvaparku rekreacija za sve goste akvaparka. Naravno, gledamo da naši gosti, svi gosti i deca i odrasli budu što zadovoljni ovde u našem parku i da dobiju još neku uslugu više, onu koju nema ni jedan akvapark. Znači, taj animatorski program se radi svakog dana, tu se deca i druže, i deca i odrasli, svi plešemo zajedno neke koreografije za zumbu, za salsu, za bačatu i za druge plesove. Na taj način se svi oni gosti koji su ovde u akvaparku malo izbliže i druže, i lepo se zabavljaju i cilj nam je da iz Jagodine odu što zadovoljni, da nam se vrate i sutra i svakog dana da budu ovde sa nama celog leta. Svakog dana, bogat zabavni program i ovaj podijum ovde pored razglasa, pored velikog restorana je mali da primi sve one koji bi želeli da plešu. Ba da, uvek imamo tu blizu 200 igrača, 200 gostiju koji svakog dana plešu sa nama zajedno, uče se i neki osnovni koraci. Bitno je u stvari da se oni lepo zabave ovde i da se druže, a imamo svakog dana i neke nagrade za te učesnike programa, tako da oni mogu da osvoje i neke nagrade i da se lepo provedu. Zahvaljujemo se ovom prilikom i svima koji daju nagrade za naše igrače i učesnike programa ovde u akvaparku. Zumba, bačata, salsa, mnogi plesovi, mnogi su već i naučili osnovne korake. Pa evo, plešemo i zumbu i salsu i bačatu. Znači, zumba je lep vid rekreacije, znači ništa teško, oni prate korake koje pokazuju koreografi. Vidjet ćete, evo, krećemo uskoro sa programom, oni se lepo zabavljaju, prate korake, neko dobije i neku nagradu, tako da je odlična zabava ovde u Jagodinskom akvaparku. Pa evo da pogledamo deo programa.